Ono što je bitno da Pirućanci znaju da smo sve ove projekte i skijalište i klizalište, sutra otvaramo adrenalin park, znači skate park i valovnicu, biciklistički stazu, mukotrpnom radom doneli iz fondova preko granične radnje i iz drugih fondova i projekata. Biciklističke staze smo radili sa Tigar Tiresom, tako da je stvarno sportski centar obeležio svojim projektima od pirotskog keja dok nije sport centar ni postoje, tada je bio karate klub. Napravili smo stvarno kvalitetne projekte i dajemo ih potpuno besplatno na korišćenje zato što je nama Evropska unija i dala te projekte besplatno, tako da će za vreme celog školskog raspusta, cijele sezone klizanje biti besplatno, od iznajmljivanja klizaljki do samog klizanja biće potpuno besplatno, a za vreme Božićne škole biće i obuka škole klizanja.